Hitno povučena Torlakova BCG vakcina za bebe. Usled minimalnog odstupanja od strogih zahteva specifikacija leka, Torlak je povukao vakcinu. Povučena serija je zamenjena novom i nije došlo do nestašica BCG vakcine, pa nijedno porodilište ili zavod nisu ugroženi. To kažu iz ministarstva. Međutim, u ministarstvu ne navode da li su bebe primile vakcinu iz serije koja je povučena, da li su deca koje su primila vakcinu bezbedna. I šta znače minimalna odstupanja od strogih zahteva specifikacije leka? To su samo neka od pitanja za pedijatra doktora Sašu Milićevića. On je moj gost. Dobro jutro, dobro mi došli. Hvala lepo. I juče nastala je prava pometnja zbog vesti da je povučena serija BCG vakcine kod koje su ustanovljena, moramo ovo precizno pročitati, minimalna odstupanja od strogih zahteva specifikacije leka. Šta to znači? Da, da, kako podaci govore, nema nekih toksičnih efekata, nego je efikasnost relativno manja i to je ono što su primetile kolege iz Torlaka i zbog toga su odlučile da tu svoju seriju povuku i da zamene drugom. Naravno, to izazove paniku i potpuno razumem ljude. U pitanju su bebe, pogotovo što ono ranije još bila jedna, da kažem tako, afera sa BCG-om kada je dat fiziološki rastvor umjesto BCG-a, što takođe nije oštetilo bebe jer je to sve nadoknađeno, ali naravno svi smo mi osjetljivi. Ne može niko da kaže, aj, nema veze. Ovo će se sigurno srediti, doći će nova serija, već je poslata nova serija koja će biti dovoljno efikasna. Evo, došla je odmah, su znači, ne kažu ne trpi nestašica. Jeste, da to je vakcina protiv TBC-a, protiv tuberkuloze, koja ipak nije toliko... Ali dobro, u stvari nije ništa dobro. Mnogi roditelji se brinu i pitaju se da li su deca koje su primila ovu vakcinu bezbedna. Da, jesu, jesu. Oni zaista su bezbedna. Ta vakcina se inače daje već jako, jako dugo. Ona štiti od kasnijeg oblika, eventualno neka tuberkuloze. Nema nikakve štetne efekte. Roditelji će sigurno biti kontaktirani da ta deca dobiju drugu vakcinu i to nikakve štetne efekte. Neće imati sem, naravno, taj stres, sve to, apsolutno razumijem roditelje koji će reći pa da li je moguće. Međutim, to se događa svugde. Jako je dobro da je to primećeno. Mnogo bi bila, čini mi se, veća šteta da to nije primećeno, pa da ta vakcina ne ostvari svoj efekat koji treba. Ali da, upravo to je ono što stvara nelagodnost kod roditelja i što izaziva sumnju. I vakcina je, kako je navedeno, povučena zbog sumnje u kvalitet i očekivanog imunskog odgovora koji može biti nepotpun. Šta znači nepotpun imunski odgovor? Da, to znači da ta vakcina neće stimulisati dovoljno naš imunološki sistem da bude dovoljno spreman za eventualno neki kontakt kasnije tokom života sa tuberkulozom. Inače, ta BCG vakcina se u mnogim zemljama recimo i ne daje gde je tuberkuloza u manjem obimu. Kod nas ima recimo baš u Novom Pazaru, recimo sad skoro je bila jedna, da kažem, manja, ne baš epidemija, ali bilo je nekoliko slučajeva dece koje su dobila tuberkuloze. Da, pričali smo o tome kada je krenuo. Da, tako da ona zapravo štiti od nekih jačih oblika tuberkuloze. Ako bi se baš desilo da neko bude u kontaktu sa nekom osobom koji ima tuberkulozu, BCG vakcina znači, ali to dete i onda mora da bude pod kontrolom i mora da bude pod terapijom, ako to lekar propiše. Tako da ovo znači da bi dao nedovoljni imunski odgovor, kao kad bi recimo se dala manja doza nekog recimo antibiotika. Dakle, štete što se to desilo, ali ne bi trebalo da ostavi neke posljedice jer na vreme je primećeno. E, ali dobro, ajde uzmemo ovakvu situaciju. Neko dete je primilo ovu vakcinu koja je nedovoljno kvaliteta, koja neće dati taj potpun imuni odgovor. Šta sad to znači? Da li bi roditelji trebali ponovo da vakcinišu dete? Da, oni će biti kontaktirani, oni će biti ponovo, ta deca će biti ponovo vakcinisani, to neće zaista imati nikakve štetne efekte. Znači, to što ste ovde, ajde da uzmemo, primili 80% od efikasnosti i sad primite 100, sa tih 180, je li može nešto vam se desi? Ne, ta vakcina je apsolutno bezbedna. Pa znam je da je bezbedna, ali ako primite maltene dve, je li onda bezbedna? Da, ne, ništa to nije štetno, ne. Ja nikad nisam vidio, ne ja, nego nikad nisam zaista vidio u literaturi da je ta vakcina dala, sem lokalnih efekata. Ona hoće nekada malo gnojenje na licu mesta, na licu mesta davanja vakcine. Da, tamo da je aplikovana. Da, gde je aplikovana, ali zaista je potpuno jedna bezbedna vakcina, to se daje već na rođenju i ne bi trebalo da bude bilo kakvih ovaj. Ovo mislim da hoću kažem da se roditelji, ja ih razumem, ali bit će sigurno to u redu, ali potpuno ih razumem, reći vidi, kod njih je sve u redu, ali zaista će biti ovo
U redu. Eto, primećeno je na vreme. Da, jeste primećeno na vreme. Ali kada vi sad uzmete, iz Ministarstva zdravlja su saopštile da je povučena serija zamenjena novom i da nema razlika za brigu. Međutim, ono što brine javnost, evo desilo se ovo, sad smo primali tu nepotpunu koja ne daje potpuni imuni odgovor. Pre nekoliko meseci deca su primila fiziološki rastvor. I tad je isto bilo pometnje i tad su se roditelji uspaničili i uzrujali. I sad sve se to dešava. Ako se ne varam, bili ste prošli put kad smo pričali o onoj epidemiji malih boginja. Jeste, malih bomorbila, da. I mi govorimo, razgovaramo tada u studiju kako roditelje podstaći, kako otkloniti tu sumnju da se deca vakcinišu, jer boginje, ako se ne vakcinišu, mogu da daju ozbiljne komplikacije, da stvore ozbiljne probleme. I onda nam se u svoj toj, ajde da kažemo, mini kampanji dešavaju dve ovakve stvari. Kako? Ne možete reći da poverenje nije poljubljeno? Ne, apsolutno. To će sad još više da iskompromituje poverenje. Apsolutno se slažem. I šta mislite, sa čime ćete se sad suočavati? Sa kakvim se pitanjima? Da, sad će biti sigurno. Kako ćete objašnjenja morati da dajete? Da, sad će sigurno dolaziti roditelji i razumem ih. Doće reći, eto, vidite, opet se nešto... Vidite, smo bili u pravu. I sad kad vi pomenete vakcina... Nešto se mulja. To je čuveno ovde srpsko. Nešto se mulja. Da, nešto se mulja. Tako da će sad reći, evo, sad će to još više da poljulja poverenje u vakcinu, ali to je to ljudski faktor, to se događa ne samo kod nas, događa se svugde, treba će malo vremena da, vrlo važno da pacijent ima poverenje u svog pedijatra, a da mi pedijatri budemo kao što to jesmo, savjesni da objasnimo čemu se radi. Da zaista ima neke, niko od nas ne bi čutao, da to zaista ima neke opasnosti, neke štetne efekte. Mislim da niko od nas ne bi smeo, ni mogao, ni hteo, a ne bi imao ni pravo moralno da kaže, ma ne brinite, ništa, bit će to sredno. Zaista, ali eto, desi se kao za inače. Neko kako doda so na ranu, sad ćeš više da boli. To je sigurno. A šta vi u takvim situacijama obično kažete? Da, ja im lepo objasnim, kažem, ljudi, znam, sve znam što ćete mi reći, ali ljudi, i onda im ja objasnim. Kažem, a na vama je to da odlučite, ali sigurno će biti okej. Ja im sam kažem, ja bih prvi rekao da nešto, neko bi sačekajmo ljudi, da vidimo da se malo razbistri. Ali ih potpuno, kad sama reč vakcina, vi sad da kažete da postoji vakcina koja će da spasi od svih bolesti ovog sveta, ja mislim da jedno 40% stanovništva se ne bi vakcinisalo, nemoj molim te. Tako da razumem roditelje i pogotovo kad su u pitanju deca. Ali jednostavno desilo se, ali bit će okej. Srećom nije ništa. Šta mislite, kada ćemo vratiti to poljuljano povremeno? Pa trebaće vremena, trebaće tu vremena. Zaista te vakcine, kažem sad proklete, ali one su jako važne, ali eto, puno prave. A stalo neki problem s njima. Mnogo stvari roditelji, oni imaju, jedna od najvećih trauma u dečjem uzrastu je upravo ta vakcina. Upravo ta vakcina. I boginje manje, i zauške manje, i za ostanak iz škole. Ali ta vakcina, kad dođe period kad dete treba da primi vakcinu, oni prosto upadnu u neku vrstu psihoze, onda traže podršku od nas pedijatra. Šta vi mislite? Pa da li nešto da pokušamo da izbjegnemo ili da damo, pa šta bude? Znači, onda zaista i naša odgovornost je velika, ali potpuno treba razumjeti... To jeste, nije vam lako. Nije, a treba razumjeti, znači, vi kad uđete sad, tu ima toliko različitih tu priča da ja potpuno to razumem. Kao kad bi ja ušao nešto za kola, bilo koji je majstor, plašim se. A on kaže, ne, boj se, ovo nije ništa. Na primjer. E, tako i mi moramo da kažemo. Pa jeste, pogotovo kad uđete i da tražite tamo na internetu i kad vidite da su pojedini lekari, neki od njih neprikosnoveni autoriteti, govorili protiv toga, teško vi sad možete da se izborite s tim. Jeste, uvijek ima nekih štetnih efekata, to nema dileme. Pa to ima za svaki lek. Koga uzima aspirin, uzima lekove protiv visokog pritiska, lekove za smirenje, pa infuzija. Sad je moderno davati infuzije da se podignem. Pošto sam pao, pa ću da se podignem. Jeste, i o tome smo pričali u nekoj emisiji. A i tu postoješ... Da, jeste. Pa i to može da ima. Znači, zaista sve može da ima štetan efekt. Pa život je štetan po zdravlje. Ne možemo sad da ne živimo. Ali, ajde kad pričamo o ovoj vakcini. I prema pravilniku o imunizaciji, BCG vakcina je obavezna za sva lica, osim za ona sa trajnim indikacijama. Ko ne sme da primi BCG vakcina? Da, postoje indikacije. Znači, ako je to neko teško hronično oboljenje, ako je to neko akutno, znači, ako je dete tog momenta beba, ako je bolesna, znači, ako je u teškom stanju, onda ne primi vakcinu. Onda mi pedijatri često pitamo da li je dete vakcinisano na rođenju. Ako nam kaže majka da nije, onda znači da je dete zaista bilo u tom teškom stanju. Tada se vakcina odlaže do momenta kada dete bude zdravo. Onda retke su te situacije, ali postoje nekad da se desi da deca imaju recimo alergiju. Da neko dobije alergiju jako na vakcinu, mada je to relativno retko kad je u pitanju ova vakcina. To su neke kontraindikacije koje su zaista ovako
kojih se mi držimo. A ostala deca mogu da to prime. A eto, sem deca koji su zaista u teškom stanju, nažalost ima mnogih bolesti koje bebe imaju već od samog rođenja, odnosno imaju sveći nutar, odnosno u maminom stomaku. Kad se rodi, onda nam to postane evidentno i onda se vakcine odlažu. I to nam je vrlo važan problem. Kažemo, dete vakcine su na rođenju? Kaže, nije. Znači da je zaista bilo u lošem stanju. Da. I evo, kada pričamo baš o ovoj vakcini, ona je protiv tuberkuloze i mi kad kažemo tuberkuloza, nekako smo mislili, ma to je neka bolest iz nekog onog tamo veka, ali evo, rekli ste malo pre da je bio slučaj nedavno u Novom Pazaru, da ih je bilo, i nije iskorenjena. Da, nije iskorenjena. Da, ima. Zato što ima i kod nas, ima i u svetu. To nam zvuči mnogo, setimo se, ne znam, Branka Radičevića, Dimitrija Tucovića, tako nečeg, mislili smo da je to nešto arhaično. Nažalost, nije. A šta je tuberkuloza? Kako ćemo je prepoznati? To je bakterija. Jednako je ovako, nezgodno ko može dosta da se prenese i ne daje odmah simptomatologiju. Znate, imate vi ljude koji kašlju. Kažemo, ja sam pušač, imam mnogo godina. A recimo, desi se kasnije kad se napravi snimak, da mi vidimo da postoje neke kaverne, da ta osoba zapravo ima tuberkulozu. Srećom, nije tako često, ali se desi. Kod dece također može da bude... Jedna od dobrih stvari je što deca, recimo, to je bolest koja se uglavnom prenosi od starijih prema deci. Znači, kod drugih oboljenja, znači, klasičnih virusnih boginja, gde uglavnom unuci prenose baki i deki, ovo je oboljenje koje može da se, koje se najčešće prenosi, starije osobe prenesu na mlađe. Mogu i deca, ali do 10. godine relativno retko deca prenose jedan drugom. Može, u medicini ništa nije 100%. I uvijek mu neko može da kaže, vidi. Pa, ništa nije 100%, nije to matematika. Drugačije. Tako da o tome moramo da vodimo računa i mora čovjek da... Zato služi BCG vakcina koja služi da taj procenat ipak snizi. Ne možemo reći gotove. Stavljamo ad acta. Ne možemo to reći čak ni za variolu. A je li je teško postaviti dijagnozu? Je li kad snimkom na rengenom pluća, ali se vidi? Da, vidi se dosta. Posumnjamo na to. Pogotovo je važan taj epidemiološki podatak, koji anamnestički, ako mi to kažemo, da roditelji često kažu, znate, moja majka, recimo, odnosno baka ovog deteta, ima tuberkulozu. Da nije nešto to. I onda, to je vrlo važno da nas usmere u tom pravcu i onda nam to mnogo znači. Ako je to neki kašalj koji duže vreme traje, kod starih osoba javlja se iskašljavanje, krv, gubitak u telesnoj težini, noćno znojenje, onda mi posumnjamo na to. Nema puno, ali opet nikako da to ostavimo u fioku, da kažemo, sad ćemo da se bavimo savremenim bolestima. Nažalost, stalno nas priroda vuče na te arhaične bolesti i nikako ne možemo se odvojiti od njih da se bavimo samo nečim novim. Da, ali tačno da jedan zaraženi može 15 drugih da zaraze? Može, može, da. To bi moralo mnogo da kašlje. Moralo bi baš da se desi da ova deca nisu vakcinisani i da se to na vreme ne primeti. Međutim, to dete se izoluje, ima terapiju, kasnije ide kućno lečenje i rezultati budu zaista, zaista dobri. Ta deca mora i odrasle osobe budu pod stalnom kontrolom. I vrlo važno da radimo, međutim, zaista budu dobre. Ipak je savijen vrat toj tuberkulozi, ali mora da se misli na nju. Nekad su ljudi umirali od toga, kao što će nekad vjerojatno ljudima za 20 godina biti smešno da neko umira od AIDS-a ili, nadam se, da će biti smešno. Nekad kaže kako... Ajde, se nadamo i od neke vrste kancera i od svih, ako je moguće. Zamisli, ljudi su umirali, kao što nama smešno da neko umira od sifilisa, recimo. Oni će vjerojatno reći, zamisli, nekad su ljudi umirali od malignih bolesti. Ali... Nažalost. Da, ali evo, ako smo mislili uopšte da je to bolest nekog onog tamo veka koji je nama iza leđa, podaci kažu, što je i meni zaista šokantno, da od tuberkuloze godišnje u svetu oboli 10 miliona ljudi, 5,7 miliona su muškarci, 3,2 miliona su žene i 1,1 milion dece. I kažu da je ovo oboljenje siromašnih i nerazvijenih zemalja i da od nje umre 2 miliona od ovih koji su zaraženi. Jeste, tako. To su uglavnom te zemlje gde ekonomski... nivo jako nizak i, nažalost, umire. Tako da ne možemo reći o iskorenjenju. Ima toga. Često su to, recimo, bili ranije zatvorenici. Kad neko živi u lošim uslovima, kad je loša ishrana, kad je tu vlaga, kad imunitet padne, onda kohov bacil tuberkuloze, dakle, ta bakterija, jednostavno oseti trenutak kad može da bukne i onda ona bukne. Redko se događa, može li, redko su to zdrave osobe. U zemljama sa visokim ekonomskim standardom to je redko. Može da bude li redko. Uglavnom se desi da to bude neka importovana
bolest, da dođe neko sa strane i da to unese. Zato uvijek moramo da mislimo na nju, ali nema razloga za neku paniku. A ovaj podatak 5,7 miliona muškaraca i 3,2 miliona žena, što su više muškarci? Je li ima neki razlog? Da, neki razlog poseban tu ne bi trebalo postoje. Možda smo mi malo više u kontaktu, da se ne naljuti ženski svet. Više smo u kontaktu nekako, možda lakše dođemo do... A neki određen razlog za sad još uvijek tu ne postoji. Moguće da tu postoji neki hormonski razlog. Zašto bi žene bile možda otpornije. Međutim, ima nekih teorija, ali za sada još uvijek se ne zna tačno. Muškarci, drugo, nekako su ti fizički poslovi koji rade muškarci više povezani sa kontaktom više ljudi. Zbog toga se više zaražavaju. Hvala vam. Nema ničem. I ajde da se nadamo da će se vratiti što pre ovo poverenje. Vratit će se to normalno sigurno.